Balkan Tube Fest. Početak u 12 časova 24. oktobra, Sava Centar Beograd. Dobrodošli na Balkan Tube Fest. Asus poziva ljubitelje brze vožnje da se na Balkan Tube Festu oprobaju u GRID Autosport igri. Pet najbržih bit će nagrađeni vrednim nagradama. Asus. In search of incredible. I veliki pozdrav svima, moje ime je Koska. Kao što ste vidjeli na samom početku, da, Asus je jedan od sponzora, a tamo ćete moći da se takmičite i da osvojite neke nagrade. Opet ću ja da smanjam o Balkan Tube Festu, pa hajmo da počnemo. Još samo 3 dana je ostalo do Balkan Tube Festa, znači 24. oktobra u Sava Centru sa početkom u 12 časova. Vi možete doći kada god budete mogli, znači festival će trajati od 12 sati do 9 uveče, odnosno do 21 čas, ali sad na primjer ukoliko ne možete da dođete u 12 sati, onda vi možete doći tipa oko 3, 4 ili slično, mada zašto biste došli kasnije kada možete ceo dan da provedete tamo. E sada, što sam ja htjela da kažem? Evo, ovo je program, verujem da ste ga mnogi vidjeli već u mojim prethodnim klipovima. Znači, to je program Balkan Tube Festa. Kao što vidite, velika sala, mala sala, Fantastage, program je u foajeu, Art Cafe, to je za VIP-ovce, non-stop dešavanja, Fanta Arena i učesnici. E sada, mnogi su se bunili za cijenu, sad ja hoću posljednji put da raspravim oko cijene. Znači, VIP ulaznice od 2000 dinara su sve rasprodate. Znači, bila je puštena određeni broj VIP ulaznica, one su jako brzo rasprodate. Puštena je još 50 ulaznica, one su rasprodate u roku 2 dana. Tako da, ostale su vam samo ulaznice od 600 dinara. E sada, mnogi su se bunili za cijenu, kao što sam rekla, ja sam želela da objasnim. Karta za bioskop, znači ovdje imate film, YouTube film, premjerno ćete ga vidjeti na Balkan Tube Festu. Znači, karta za bioskop je 350 dinara. Ajde da kažemo 250, nema veze. Imamo još jednu binu sa Q&A. Neka to bude, ne znam, ja, neki event, neka košta samo 50 dinara, lupam, neka si ćurija. To je ukupno već 300 dinara. Evo, Phantom Music Stage, znači imat ćete bendove kao da ste došli na jedan koncert opušteno i sada, ne znam, obično karte za koncerte koštaju 500 plus dinara, tako da 500, 1000, 2000, 3000, nebitno, ali stavit ćemo da to je nekih 500 dinara, što već dođe koliko, 300, 500, 800 dinara. Program je u foajeu, LOL turniri, Yu-Gi-Oh turniri, Dance Dance Revolution turniri, FIFA i, da, LOL finale. Na LOL turniru nećete moći da učestvujete zato što nema dovoljno računara i moći ćete da učestvuju samo najbolji timovi u Srbiji. Dalje će oni biti slati na dalje takmičenje u LOL-u, ali nebitno, isto to važi i za Yu-Gi-Oh, ali Yu-Gi-Oh možete da učestvujete svi besplatno. Dance Dance Revolution, isto tako možete da učestvujete svi, mislim da je pobednik igra sa Jasersteinom, također pobednik u Yu-Gi-Oh turniru igra sa Jasersteinom. Znači, ajmo da kažemo da su, mislim da je Aleksandar sa kanala STEC rekao da je na nekom turniru platio 6000 dinara za učešće. Ja sam bila vodana kao, what? Ja ne mogu da verujem da je baš toliko skupo. Ali kao, ajde, turnir. Sam videla da se LOL turniri plaćaju 100, 200 do 500 dinara po osobi. Tako da, eto, ajde da kažemo da je to već nekih 1000 dinara. Idemo dalje. Nerf manija, to je samo za VIP-ovce, zato što će tu biti nerf streljana i sve te gluposti, tako da samo VIP-ovci će moći tu da igraju. Onda non-stop dešavanje, znači Ultra Center Galaktika će doneti svoje mašine. Žeton 1 mislim da košta 50 dinara, ali sve će biti besplatno za sve. Znači svi će moći da koristite mašine. Pa samo eto, neka dva puta odete, to je već 100 dinara. Ja sam sad navela sve aktivnosti koje dobijate za 600 dinara, a koje, eto, već sam rekla, sve još ima Coffee Games Gaming, oni će imati isto, moći ćete da igrate njihovu igricu, Awakening of Heroes, videli ste pre kod mene gameplay, moći ćete da igrate također free na tabletima i da probate Oculus Rift.
Znači, sad sve ove aktivnosti koje sam navela do sada, u nekom slobodnom, da, bit će sajamski deo, neka sajam košta još 100-200 dinara. Znači, to je već 1300 dinara, otprilike. A ulaznica za Balkan Tube Fest je 600 dinara, tako da molim vas, nemojte više niko da kaže da je to skupo. Zašto? Zato što jednostavno nije. Zato što jednostavno roditelji mogu 3 dana da ne kupe paklo cigara i da vam kupe ulaznicu za Balkan Tube Fest. Mogli ste nedelju dana da odvajate od dužine i kupili biste ulaznicu za Balkan Tube Fest. Znači, nije toliki bauk ta cena, ja ne znam više. Evo, pitajte Jasrštajne koliko je platio ulaznicu za VidCon i otišao u Ameriku samo da bi video svoje youtubere. Znači, to nije klasičan skup, nego festival koji su ljudi spremili za vas. I zato mi nije jasno kako možete da očekujete da tako nešto bude besplatno, pogotovo u Sava centru. E sada, kada smo već rešili dilemu oko cene, idemo da pređemo na, na program. Još jednom ću samo preći ceremoniju otvaranja, pravimo najveći selfie ikada, znači svi ćete moći da se tagujete, svi ćete se vidjeti ko dođe u 12 sati u veliku salu. Top klipovi, Danny Gradual Report, on će imati stand-up comedy show, tu ćete, znači, umirat ćete od smeha. Onda od 16.30 do 18 kreću premijerni klipovi. Znači, to su klipovi koji su youtuberi spremili za vas, koje niste videli na YouTube-u, a koji su svakako veoma, veoma zanimljivi. Ja sam spremila nešto mnogo, mnogo dobro za vas. Isto tako mogu da kažem da i Jasrštaj napravio nešto mnogo dobro. A isto tako mogu da kažem da su i drugi youtuberi napravili ekstra, ekstra stvari, pošto ja već pregledala sve premijerne klipove. Tako da, ono, jedno čekam da vidim vašu reakciju na to. Onda, dodela nagrada najboljim kanalima. To ćete već vidjeti kako će to izgledati, to je nešto poput dodele Oscara i slične stvari, tako da youtuberi će dobiti i neke nagrade. Onda premijerno YouTube film, to nema šta da vam govorim, znači YouTube film, film koji je pravljen samo zbog ovog festivala, gde ćete dobiti odgovore na... Znači, krenuo sam pričom o YouTube filmu. Kada budete pogledali taj film, dobit ćete odgovore između ostalog i na to šta je sa deratozom, zašto smo se Cili i ja posveđali i tako još neke sitnice, ali o tom potom vidjet ćete premijerno na Balkan Tube Festu. E sada, što se tiče samih turnira, vi ćete za njih dobijati neke nagrade, znači svako će dobiti vrednu nagradu. E sada, po festivalu vi možete da idete gde god hoćete, kad god hoćete, znači samo je bitno da sačuvate kartu, naravno. Znači, ako vam se sviđa da, znači, dođete na ceremoniju otvaranja, onda će biti od 12 do 2 sata, znači 2 sata će biti otvaranje festivala. I najveći selfie kada, tu će trebati baš malo dosta vremena da se svi skupimo i sve to bit će nas baš dosta. I onda posle toga ne želite da gledate top klipove, nego u 2 sata odete da gledate Q&A, tehnologija je otišla daleko. Posle toga u 3 sata vam se ne sviđa i onda odete u 3 sata na Phantom Music Stage, možete da gledate djevojke koje prave, odnosno, prave majice, odnosno takmičenje između njih i te majice će deliti i vama posle. I onda posle toga vam se ne sviđa, ne sviđa se u 15.30, odnosno ne sviđa vam se što će, ne znam, ne sviđa vam se lupom band, to ne može da vam se ne svidi. I onda odete tako malo non-stop dešavanja, odete malo vidite mašine, igrate se, ne znam, šta god, bukvalno šta god. Fanta će praviti neke selfije, znači moći ćete vidjeti na Fanta selfije koji će se posle naći na Balkan Tube Fest stranici. Ja jedino što sad mogu da uradim jeste da vas pozovem još jednom da kupite karte na vreme, 600 dinara, možete ih kupiti na blagajni Sava centra i Geekstixa u cijeloj Srbiji. E sada, mislim da će jedan određeni broj biti i u subotu da kupite, ali to je ograničen broj, tako da molim vas, svi koji mogu neka odu bar dan ranije da kupe ulaznice, zato što ih... Zamislite da dođete, ne znam, u 2 sata, niste kupili kartu, a nema kartu, na primjer. Tako da, molim vas, kupite, eto, ostalo je još samo 3 dana,
kupite sutra, preko sutra ulaznice, u subotu ostavite onima tipa koji dolaze iz inostranstva. A javilo mi se dosta njih iz Bosne i Crne Gore da će doći, tako da veliki pozdrav za vas koji ćete doći samo zbog Balkan Tube Festa. Tako da, ili, ne znam, iz udaljenih delova Srbije gde nemaju da kupe kartu, znači, oni će doći na licu mesta će kupiti ulaznice, a svi vi koji ste u mogućnosti da kupite ranije, kupite ranije, da bismo ostavili ulaznice za njih. Tako da, eto, ja mogu da vam kažem da će biti ulaznica u Sava centru, ne mogu da vam kažem da će biti 100% za sve, ali bit će ih dovoljan broj, ne znam. Nadam se da će to biti za sve, jer ne mogu da predvidim koliko će ljudi zaista doći. Tako da, eto ljudi, nadam se da vas nisam smorila opet, još jednom ću vas pozvati da dođete na Balkan Tube Fest, znači početak u 12 sati. Vrata se otvaraju još u 11 sati, tako da ćete moći već u 11 sati da uđete, da zauzmete vaša mesta na main stage-u, na velikoj bini. Tako da, eto, live prenosa neće biti jer ne bi bilo fair prema onima koji su kupili karte, koji su se istimali da dođu. Tako da, eto, svi ćemo se moći, znači u pauzama između programa, mi ćemo svuda biti tu negde po Sava centru, da. Nešto sam htjela pogrešno da kažem, nebitno. Znači, svi ćemo biti tu da po Sava centru i moći ćete da se slikate s nama, autogram, nemojte da vas bude sramota da bi posle Balkan Tube Festa kažete, ja sam tebe video, ali nisam smela da ti pričam. Nemojte to. Ne, stvarno, nemojte da se stidite, slobodno priđite, jer će nama biti drago ukoliko uspemo sa svima vama da se slikamo, to bi bilo najbolje. Znači, maksimalno, eto, kad imate slobodno vreme, neko nešto vam se ne sviđa, šetajte se po Sava centru, isprobavajte mašine, slikajte se, sve, idite na turnire, ako neko zna da igra Yu-Gi-Oh ili Dance Dance Revolution, možda dobijete nagradu. Neću da vam kažem da je to neka... Neću da vam kažem zapravo uopšte šta je ovaj nagrada, mogu reći da je veoma, veoma vredna nagrada, tako da, eto ljudi, hvala vam na gledanju i vidimo se na Balkan Tube Festu, da ta da, bye! Balkan Tube Fest. Početak u 12:00, 24. oktobra, Sava centar Beograd. Dobrodošli na Balkan Tube Fest. Asus poziva ljubitelje brze vožnje da se na Balkan Tube Festu oprobaju u GRID Autosport igri. 5 najbržih bit će nagrađeni vrednim nagradama. Asus. In search of incredible.